Najjači smo tribe, misliš da smo fake. Gledaš u ogledalo, ne vidiš se lik. Kad šutnem loptu pik, odleti baš daleko. Evo nas na moru, pesak se upeko. Ne znam di bi seo, prave svi galamu. Nemam ništa love, da kupim u dućanu. Kad uzmeš ako stisnem, to na poštovanja. Ako si burazer, a ne ako si trava. U suštini nam je banja, blejemo na moru. Baci novu foru, ortaci uvek u fazonu. Imaš skila malo, čarobnjak ima tonu. Slušaš nas na kompu, slušaš i na fonu. Lito nema kraja, tek nam je početak. Ne radimo ništa, svaki dan je svetat.